Pozdrav svima ljudi, pozdrav svima gameri, dobrodošli u part 1 epizodu. Tačnije, ovo je samo zahvalnica za 51 subscribe. Da, stigli smo do 51 subscribe, nice. Tako da, i to sve što vi upravo vidite, to mi je pohvalnica za sve što ste podržali moj kanal i naravno, da, ostavit ću vam u deskripciji subkaz koji mi je isto pomogao da dođem do 51 subscribe. Da, i ne zaboravite da posjetite njegov kanal, bit će vam u deskripciji, ću ga stavim i naravno da ga posjetite. Da, i još jednom jako puno vam hvala za taj 51 subscribe. Večeras u 7 dođite na livestream gdje ćemo da se zezamo i tako to ostalo. Da. I mnogo vam hvala. Ne znam kako da vam se odužim umjesto tog livestreama. Tako da svi dođite na taj livestream večeras u 7. Da, u 7 će bude. Dođite svi na taj livestream i lepo se provedite na njemu. Možete da pišete i tako to. I da. Opet puno vam se zahvaljujem za taj 51 subscribe i da, to je to. Ćao!